的不说教师吗？Danas sam htjela da vam snimim Q&A video, ali mi je inspirisalo par devojčica koje mi je postavljalo pitanje, tačnije, dosta devojčica mi su u posljednje vrijeme javljalo, pogotovo nakon mog posljednjeg Q&A videa koji sam izbacila pre nekih 7 do 10 dana, sa pitanjem kako prevazići nemanje samopouzdanja, odnosno kako dobiti na samopouzdanju, kako više voliti sebe i tako to. Ja sam ovaj video odlučila, znači, da snimim umjesto Q&A videa, ne brinite, bit će Q&A naravno, ali prosto smatram da je veoma, veoma tužno, slobodno mogu da kažem tužno, da devojčice i devojke i žene čak nemaju samopouzdanje. Ljudi moji, mi smo žene, mi možemo sve, znači, ako mi nemamo samopouzdanje, ako mi ne volimo sebe, ko će nas voliti? Znači, prva stvar koju sam želela sam da vam pokažem da ja, koja volim šminku, koja sam makeup addict, koja sam šminker, zaista smatram da šminka treba da nam pomogne da dobijemo na samopouzdanju koje već imamo. Prva stvar koju devojke danas zaboravljaju, devojke, devojčice, žene, znam da me prate generalno ženski pol u raznim životnim dobima, što je sasvim okej. Prva stvar koju mislim da žene danas zaboravljaju jeste da se sa samopouzdanjem ne rodite, samopouzdanje se stiče. Ovako. Ja prva, da, na početku želim da naglasim da ja nisam ni psiholog, ni psihoterapeut, ni psihijatar, ni defektolog. Ovo su prosto neka moja lična razmišljanja i moja lična iskustva. Verovali ili ne, pošto se ne znamo tako dugo, mislim ne znamo se cijel moj život, ja sam u osnovnoj školi bila dete, mogu da kažem, bez trunke samopouzdanja. Smatram da na naše samopouzdanje često može da utiče okolina. Smatram da sada u ovim godinama moja okolina ne može da utiče ni na šta, kamo li ne na moje samopouzdanje naravno, ali tada u tom dobu kada se prosto razvijamo, kada jako je teško suzbiti i smanjiti taj utjecaj okoline. U mom odjeljenju je postojalo par ljudi koji su prosto utjecali na to da ja nemam samopouzdanja uopšte. To su oni glavni zezatori i predatori u razredu koji zezaju svakog kojim se nađe na putu. Znači ja nisam bila neka njihova konkretna meta da su oni baš mene tako da zezaju, nego su oni zezali prosto koga god stignu pa sam ja bila na tapetu. Na mene je to tada jako uticalo. Prosto koliko sada ne utiče i koliko ne bi uticalo sada, tada je uticalo jako. Ja cijelu svoju osnovnu školu nisam imala samopouzdanje, baš zbog tih ljudi u mom razredu. Bukvalno to onako meni sada tužno kad pomislim na to, ali mi je drago što svakako sam eto izrasla u osobu kakva sam sada i imam samopouzdanje baš onako za desetku. Moja poruka devojčicama koje su u osnovnoj školi i koje imaju problem kao ja. Prva stvar, ukoliko ste u odjeljenju sa tom osobom, probajte na svaki mogući način da blokirate bilo kakav kontakt sa tom osobom. Znam da je lakše reći nego učiniti, bila sam u situaciji, ljudi moji, ali mislim da je to jedino što možete da uradite. Vi prosto u tom dobu niste dovoljno zreli, niste dovoljno sazreli kao osoba, pogotovo niste se ostvarili, što je u stvari najbitnije da biste dobili određenu dozu samopouzdanja, o tome ćemo kasnije. Mislim da je jako bitno za početak blokirati pristup tim osobama sebi, znači svojoj blizini. Držati ih na rastojanju što je više moguće. Druga stvar, moje lično iskustvo, nastavljamo sa tim, ja sam dobila samopouzdanje onda kada sam, mislim da je to bilo u to doba, ja znam da sam u srednju školu već ušla sa ogromnom dozom samopouzdanja, ja mislim da je moje samopouzdanje krenulo da raste onog trenutka kada sam na prvi put imala dečka, a to je bilo u osmom razredu osnovne, sam kraj osmog razreda, pred maturu. Ne kažem da je to idealan način da se dobije na samopouzdanje, naravno da ne kažem, uopšte vam ne treba druga osoba da vam kaže da ste lepi, da biste vi sobom jednom utripovali da ste lepi, vi morate u gledalu sami da spoznate svoju lepotu, kao što kažu lepote u očima posmatrača. Ali evo pričam svoje lično iskustvo, znači ja sam svog prvog dečka imala na kraju osmog razreda, bukvalno smo se smuvali, žargonski rečeno, par dana pred maturu. Meni je to njegovo, naravno kad imate dečka, on nam daje komplimente. Lepa si, slatka si, super si, ovo si, ono si. Šta bi se me sad preterujem, ali kako god. Znate na što mislim, uglavnom, ti komplimenti su jako, jako uticali na to da ja u srednju školu uđem
Ja mislim da ljudi koji su išli sa mnom u srednju školu ne mogu ni da zamisle kakva sam ja bila u osnovnoj, s obzirom da sam ja od prvog dana pokazala jednu dozu stava, imala sam, dobro, moram da kažem, imala sam sjajno društvo u srednjoj školi. To je sve, sve to što vam ja sad govorim je vezano za vaš lični stav. Ja ne kažem, potreban je neki okidač. Znači u vašem životu potreban je okidač. U mom slučaju je to bio dečko. Ali uopšte ne mora da znači da ja ne bi zadobila to isto samopouzdanje da se on tu nije zavisio u tom trenutku. Jednostavno je to sreća, šta li da znam, ne znam. U svakom slučaju morate da pronađete neki okidač. U osnovnoj školi ja mogu sve da razumem i da, što bi se rekla, tolerišem zato što ste stvarno mladi i jednostavno, ali ukoliko ste stariji, mislim da je ključ za dobijanje samopouzdanja, većeg ili uopšte samopouzdanja, ukoliko ga nemate uopšte, ostvarivanje. Evo, na primjer, ja sam počela, upisala sam ono što zaista volim. Znači, novinarstvo je moja velika ljubav i zaista, prva stvar, eto, upisala sam fakultet koji volim. Prezadovoljna. Druga stvar, toliko dugo sam razmišljala o YouTube-u i onda sam počela da snimam za YouTube. Evo me danas, sedim ovdje nakon godinu dana i imam 12.000 subscribera. Presrećna. Što se tiče šminkanja, posao, cveta, sve više mušterija, sve više nekako zarade od toga, sve više napokon mogu da počnem da ulažem u skupu šminku. Morate se, ljudi moji, ostvariti. Bez toga, džabe vam sva ova moja priča. Morate raditi nešto, ne kažem da treba da radite ove tri stvari koje sam ja nabrala, naravno. I također smatram da je jako bitna stvar za samopoznanje da se ne oslanjate na drugu osobu. Ja sam u toku svog života mnogo grešila što se toga tiče, zaista sam uvek bila jedna od onih žena, mislim sad mi je to grozno i da kažem, uvek sam bila jedna od onih žena kojima je potrebna druga osoba da bi se ona osjećala kompletno. Nema veze što sam ja već imala samopoznanje u srednjoj školi pa nadalje, ja sam uvek bila nekako, ceo život sam imala te duge veze, ta moja prva veza je trajala skoro 2 godine, pa sam poslije bila s dečkom 3 godine i onda sam bila sa Milošem, kog znate, 2 godine, znači moje sve veze su bile dugačke i ja sam prosto nekako stekla rutinu da ja imam nekog u sebe i da se ja prosto osjećam sigurno i da ja sam se osjećala, dovela sam sebe u situaciju da se osjećam nepotpuno bez druge osobe. To je velika greška. Zato što nijedna, da sad nijedna, ja preterujem, ali morate da utovite sebe u glavu da ta osoba s kojom ste sada ne mora da znači da će biti tu i sutra. Ovo zvuči jako surovo i jako ružno možda na neki način, ali vi morate da budete svjesni toga da se ne možete oslanjati na tu osobu. Naravno, vi se volite, šetate se, ljubite se, idete u bioskop, super, rešavate zajedno neke probleme ukoliko su duže veze, naravno. Ali morate nekako ovdje imati, znači u onom zadnjem delu mozga morate imati na pameti u stvari da on možda neće biti tu za uvek i da vi na kraju, kako god okrenete, ostavite prepušten sam sebi. Eto, to je možda neka greška koju mogu posavjetovati da onako izbjegnete. Jer mislim da je jako loše kada smatrate za sebe da možete da funkcionišete samo dvoje, jer onda kada tu drugu osobu nemate, onda tu nastaje popriličan haos. Vi morate da budete oslonjene na sebe, da stojite čvrsto nogama na zemlji, ali smatram da morate imati jak stav, čvrst stav, jak karakter. To je ono što odlikuje osobu koja zrači samopouzdanjem. Vi ukoliko nekog upoznate, ja znam da ste sigurno svaka od vas ili svaki od vas ukoliko me neki dečko gleda, bili u situaciji da upoznate neku novu osobu, znači prvi put je vidite, vi prosto osjetite da ta osoba zrači samopouzdanjem. To se vidi, to se osjeti i ne postoji čovjek na ovom svijetu koji će reći da mu je ružno da vidi osobu sa samopouzdanjem. Naravno da svi volimo da vidimo osobu koja zrači samopouzdanjem, dok god to ne prevazilazi neke granice ukusa, smatram da je samopouzdanje jako lepa vrlina. Da. Samopouzdanje će vam biti potrebno sutra za posao. Ljubavnu vezu sam već pomenula, vezu sa samim sobom, naravno to je na mjestu broj 1. Morate da mislite za sebe da ste najlepši, najbolji, najzgodniji, najšarmantniji, najduhovitiji, naj, ukoliko želite da drugi to isto misle za vas. To je jako jedna bitna stavka, ovo je možda jedan od najvažnijih savjeta koji ću vam uopšte dati u ovom videu. Vi ne možete imati samopoznanja ukoliko kada ujutru ne ustanete i pogledate se u gledalo, vi ne mislite za sebe da ste lepi. Vi morate misliti za
sebe, da ste lepi. U ostalom, zašto to ne bi mislili? Mislim, svako je lep na svoj način. Ja sam uvek to govorila, svako je lep na svoj način, ne postoji ružna osoba na ovom svetu. Ja potpisujem to, ja bukvalno dajem ruku za to da ne postoji ružna osoba na ovom svetu. Također ste sigurno bili u prilici da upoznate osobu, ja sam bila x puta u takvoj prilici, ja se divim takvim osobama koje fizički nisu ništa specijalno, opet kažem, ružna osoba ne postoji, ali hoću da kažem da gledano tim merilima današnjice, kako bi ta lepota neka ideali i to trebalo da izgleda, kada upoznate neku osobu koja nije ni blizu toga, ali ona zrači samopouzdanjem. Vi ukoliko nastavite da se družite i da budete u kontaktu sa tom osobom, vi ćete na kraju steći identično mišljenje o njoj kako ona ima o sebi. To vam je samopouzdanje. Ne postoji drugo objašnjenje. Može da vam se dogodi neki okidač, naravno, kao što se dogodio meni, a možete prosto vi sami da budete sebi okidač, što je u stvari najpametnije, najbezbolnije, najbolje. Samopouzdanje će vam pomoći na svim životnim parcelama, planovima, nije bitno. I zaista smatram da je žalosno da žena, kao žena, koja je stvorena da bude stup porodice jednoga dana, da nema samopouzdanja. Ljudi moje žene, mislim, zašto? Zašto to? Zašto? Ne razumem. Uopšte se ne radi o fizičkom izgledu. Također, jedan dobar savjet jeste da, ovo će zvučiti čudno, ali meni je YouTube također veoma pomogao u izgradnji samopouzdanja. Iako sam dobru količinu samopouzdanja kada sam krenula već imala, mnogo mi je pomogao da dobijem onako još samopouzdanja. Zato što vi kada ste na YouTube-u, vi ste prosto ovde i svi oni koji su tamo, to jest vi, možete da komentarišete mene koje sam ovde. Zašto da ne? Ja sam svoj život stavila pred vas, vi možete da pišete šta god hoćete, da radite šta god hoćete sa mnom. Dobijete na samopouzdanju na taj način što, kad vam prvi put osoba napiše da ste ružni, vi se iznervirate, poludite, odlepite, drugi put, treći put, četvrti put, to vas više ne dotiče. To može jako da vam pomogne u stvarnom životu, zato što ko nam ne garantuje da vam neće neko doći u stvarnom životu i reći tu istu faciju, da se vi onda najstrašnije ubedačite. Zašto? Čekaj, zašto? Ono što vi mislite o vama će se reflektovati u mišljenju koje će drugi imati isto o vama. Dakle, ja ne znam da li ste upoznali nekada osobu koja ima samopouzdanje i drugi je nekada ju sa divljenjem. Ja nisam. Zaista smatram da težak je put ka samopouzdanju, ali vredno je ići ka njemu zato što totalno se život promeni. Zaista smatram da morate imati lep život, biti zadovoljni sobom da biste imali samopouzdanje. Radite ono što volite, imajte hobi, nema veze da li idete u školu, na fakultet, imajte neki hobi, ne mora to da bude YouTube. YouTube je jako dobra stvar za dobijanje samopouzdanja, ali prosto povrh toga, ukoliko ne volite ovo, nađite neki drugi hobi sebi. Bićete zadovoljniji sobom, samim tim ćemo porasti samopouzdanje. Ti koja gledaš sada ovo, žensko, muško, ti si lep, lepa, nije bitno. Ti možeš to da shvatiš, nije dovoljno da ti ja kažem, možeš to da shvatiš prosto. Evo, ja ti kažem šta ja mislim za tebe, sad ti to isto otiđi do ogledala, pogledaj se i reci sebi. Lepa sam, lep sam. Ukoliko ste žene, šminka može da vam pomogne, naravno da istaknite neke svoje delove na licu, generalno nebitno šta god, znači alati za kosu, begle, presa možda vam pomogne, ali vi morate biti zadovoljni s ovom onako kako vi stvarno izgledate ujutro kad ustanete pre svega. Ja mislim da mi je neko rekao da ću da sedim pre par godina, da mi je neko rekao da ću sedim na YouTube da snimam za veliki auditorijum ljudi koji će ovo da gleda bez šminke, ja mu verovatno ne bih verovala. Danas mi to nije nikakav problem zato što pre svega ovim želim da pomognem vama. Znači pomognem devojkama koje nemaju samopouzdanje. Iskreno se nadam da vam se ovaj video svidio, nije bio tako sažet kao što sam mislila, ali eto, zaista me onako pukla inspiracija, da toliko kažemo. Nadam se da vam se ovaj video svidio. Ukoliko jeste, možete da ga šerujete na svojim socijalnim mrežama, čisto da bismo podelili malo ovu priču o samopouzdanju na više frontova, da se čuje, zato što mislim da je ovo zaista jedan veliki problem današnjice i kod momaka
dečaka i kod devojaka. Ovo, tako da, eto, samim tim možemo dati podršku borbi protiv nemanja samopouzdanja ili manjka samopouzdanja danas kod mladih ljudi. U svakom slučaju, eto, nam se video svidio, opet kažemo, ja vas ljubim i vidimo se vrlo uskoro.